Evo me, ćao ljudi, dobrodošli u moj novi morski vlog. Javljam se iz sasvim drugog hotela. Sa prvim nismo bili zadovoljni, kasnije ću vam ispričati zašto. Uglavnom sad sam se isuširala, ovo nam je drugi dan na moru. Okupala sam Nađu i htjela sam sam da vam pokažem otprilike šta sam ponela ovdje na more kada je skin care u pitanju. Malo sam to već i snimala prošli put, ali ajde, nije na odmet, znam, mi žene volimo uvek da zavirimo šta koja ima kada je nega lica u pitanju, bar ja to jako, jako volim. Ne bi li došla možda do nekog noviteta ili možda ideje. Kao što sam već rekla, krenula sam da radim svaki dan peeling tijela dok sam ovdje na moru i ljudi, ja sam se toliko zaljubila sad u ovaj proizvod, da sam znala da je ovoliko dobar, koristila bi ga i ranije. Dakle, ovo je moj trenutno omiljeni proizvod, zjaja proizvod. Ovo je uljani skrav, predivno miriše, odlično odradi posao, koža mi je toliko mekana, a ujedno i hidrirana, zato što, ne znam, sadrži u sebi to nešto što hidrira, osim toga naravno sadrži i ulje, tako da mi je koža baš, baš mekana. Što se lica tiče, malo mi nezgodno, sad kad dođem sa plaže, moram ili tako da uklonim sve te kreme, a opet hoću sad da se našminkam i onda kada dođem u sobu posle tako večere i tog noćnog programa, moram opet da skinem lice. Skinem lice, skinem šminku i dobijem to pranje lica. Tako da sam odlučila da prvo skidanje odradim samo ovom Body Shop umivalicom. Uljenom umivalicom za lice sa kamilicom, malo mi fokus nešto nije baš. Zatim poprskam na lice ovaj mist, odnosno toner u vidu mista, na obe kako se ovo izgovara, ne znam, kupila sam ga u Budimpešti u DM-u, ne znam da li je dostupan i ovdje u Srbiji. I sada ću da nanesem It's Skin kremu, Tiger Cica kremu i kad se vratim opet ću skinuti šminku sa uljenom umivalicom, CeraVe, zatim ide i ostala noćna rutina, odnosno te kremice, hialuronska kiselina i tako dalje. Tako da to je to za sad, ovdje je vrijeme prelepo, s tim što toliko duva vetar, ja to nisam u životu iskusila, ne mogu da verujem, znači samo čekam da me ponese, da poletim bukvalno. Biće tako par dana, ali je baš, baš nezgodno kada je u pitanju sunčan, jel tako? Odnosno ne samo sunčan, nego boravak na plaži, s obzirom da ne osjetim da peče, a sigurno, sigurno peče, zato što bude i do 38 stepeni. Tako da, eto, to je malo nezgodno. Inače je osoblje divno u ovom hotelu, mi smo u Sentidu. Da, jeste, u ovom sam sad hotelu, bila sam u Hiltonu, ali ću malo više o tome pričati sutra. Tako da idem sad da se spremim, vidimo se. Evo me, na brzaka sam se samo našminkala, dakle nemam bukvalno ni trunku pudera, ni korektor. Imam samo rumenilo, bronzer, bronzer na očima, highlighter na očima, highlighter i maskaru i onaj gel za obrve. Iskreno, obrve mi nikad u životu nisu bile bolje, sestra mi je pomogla da ih očupam, tako da mi sad ne treba ni neko crtanje, zato sam koristila samo tu četkicu, eto, čisto da učvrstim i da dobijem malo na boji. Na usnama imam, samo da pronađem kombinaciju. Kosa mi je mokra, nisam je bukvalno ni pipnula. Mogu misliti na štilište kad se osuši. Pillow Talk, u nijansi medium i malo sam na kraju stavila ovu Royal olovku Mekovu. Što se karmina tiče, Charlotte Tilbury također, Walk of No Shame, ovaj mali zlatan karmin i malo pupinog u broju 101. Tako da, eto, imam ovu Zarinu harnicu. Kao što vidite, ustala sam malo pre, glas ko da nije moj, sredila sam se za plažu, obukla, idemo prvo na doručak pa onda na plažu. Ispala sam malo iz fazona vlogovanja, nisam davno snimala nikakve vlogove, tako da ne zamerite. A ti ćeš
Može, ja ću zelenu, ajte. Inače, ove papuče, odnosno japankice, sam kupila u Decathlonu u Big U Novom Sadu. Mislim da su 500-600 dinara bile i baš su mi slatke. Mami, choose one, maybe pink. I like pink. Okay, then green, please. Okay. Kupili smo i one ribice što se love kao na magnet. Hvala ti. Evo ga, sad imam i ja. Imaš i ti. Hoću da pecam. Hoću da pecam, ajde. Ali nismo kupili baterije, nismo znali da treba i baterije da se stave. Treba nam i šav ciger da odvrnemo, ali tako? Da. Kako onda mi, kako nam je tata rekao? Uzmemo, jel tako, okrenemo i... O, ispade, nije dobro. Kako vama to uspe? Ajde. Dobro. Ajde. Neće. Neće, ja ću još jednom. Ovako. One su bezobrazne. Malo su bezobrazne. E, uhvatila sam. Evo ga. Ali sveku grozu nisu. Obzirom da je 500 stepeni u sobi, ne radi klima, otvorila sam prozor, mislim ne radi zato što sam i ja isključila, bojim se malo zbog nađe. Skinula sam haljinu pa ću vam pokazati kupaći kako izgleda. Ovo je prošlogodišnji model, kupila sam ga u Novom Sadu u Kalcedoniji i ovo je neka, da kažem, ne znam nešto između narandžaste i crvene boje i ima ovaj, kažem, zlatan detalj. Evo kako izgleda. Azad je onako baš... Uvuče se da sad ne snimam ovdje za YouTube. Šta mi je ovo nešto prljavo? No, gledala li meni prljava kamera? Ovaj vlog će biti bukvalno sve i svašta, odnosno navrat na nos. Uglavnom mislim da će vas, ne najviše, ali ja ću zanimati moje kombinacije i šminka, da kažemo ta neka letnja blaga šminka. Dakle, danas sam, večeras sam, za večera sam obukla ovaj topić iz, ne, ovaj body iz Zare. Običan Texas shorts koji sam kupila, ne znam, možda pre godinu, dve, pre godinu dana u H&M-u, ne u Zari. I ovo je novi kimono koji jako volim, Alanov Fashion je u pitanju. Ostavit ću svakako ovdje Instagram stranicu ili možete pogledati više na alanovda.com. Tako da, ovo je kosa, ne sušim je, samo je operem, izbacila sam da kao jedan mali pramenčić i stavim je u šnalu, to je to, šminka je ista kao i juče. Pokazat ću vam možda malo i sobu. Dakle, kad se uđe, imate ovako jedan hodnik, ovdje je kupatilo, jedno ogledalo. I sad mi se trudimo koliko toliko da držimo sobu uredno. Krevet je ovdje veliki ormar gdje držimo stvari. Moj muž i ja smo spojili krevete, spavamo sami, a Nađa je u drugoj sobi sa svekrvom. Evo, on je ovdje već sebi nalepio njemu i Nađi da se malo igraju. Ovo su tako stoji stolice, neki, da kažemo, radni deo. I ovo je terasa. Snimam za vlog, da znate, pa budite pristojni, moliću. Evo ovdje je terasa. Ogromna terasa, molim! I ovdje se, možemo da se sunčamo, vidim da se svekrva već sunčala čim je ovo krenula. Tako da, eto, baš predivan pogled, kao što možete sami već i da vidite. Op. Evo da snimim moju porodicu. Ćao! Ćao!
Šta mi se još sviđa u ovom hotelu, što svako veće imaju neki program, kako za nas odrasle, tako i za decu. Prosto u svim all inclusive hotelima u koje smo išli, uvek je bio tako neki program. Dok u ovom prethodnom, kažem, hotelu u Hiltonu, toga uopšte nije bilo. Stvarno mi to nije ni bitno toliko, ali ja to kažem, još jedan minus za onaj hotel. Juče je bio neki fantastičan show, sa vatrom su nešto pravili. Večera su, ja mislim, karaoke, danas smo imali preko dana jel aerobik u vodi, trbušni ples, naravno da sam se prijavila i da sam igrala. Za decu non stop neke, jel tako, aktivnosti. I svaki dan bukvalno različite stvari, tako da baš je lepo. Tako da eto, to je to za sada. Malo ću sad snimiti kad budemo sišli u restoran. Također postoje 4 restorana tipa grčki, pored ovog osnovnog, indijski, italijanski i nisam sigurna koji je četvrti, to je a la carte, ali tako morate da se prijavite. Dan ranije možda čak ili ujutru, ukoliko biste želeli da ručate ili večerate popodne ili uveče. Tako da nismo to još isprobali, verovatno ćemo sutra. Također, još jedna važna stvar koju treba da napomenem je da ovdje vetar jako duva, mada nam kažu da to uopšte nije tako stalno, da je sada to naišlo tako, možda će biti 3-4 dana tako. Sutra će se već smiriti, ja sam se već iskreno navila, ali da smeta, stvarno smeta u početku, prosto 50 km na sat čak duva. Eto. Danas je, ja mislim, 6. dan od kako smo ovde. Spremamo se Nađika i ja da idemo. Muž trenira, jel njemu je ovo radno. Radno more. Dakle, evo, stavljam ovu kremu. Ne mogu da nađem sad onaj držač za kameru, pa sam stavila mleko za telo kao držač. Odnosno da posluži kao držač. Dakle, ova krema je toliko blaga. U pitanju je gel. Kako pokažemo? Tako? Kao kremicu. I onda lijepo nanesemo. Ovako. Nisam rekla odakle je kupač. Također je prošlogodišnji model. U pitanju je Calcedonia. Okej. Dakle, nešto mi je tamno svetlo. U pitanju je prošlogodišnji model iz Calcedonije. Mnogo su kvalitetni kupaći, na primjer, kada poredim sa kupaćim iz Woman's Secreta. Mnogo duže traju i bukvalno nigde nije ni malo oštećen. Ovi iz Woman's Secreta mi se nekako isperu. Volim i njih, imam i njihove, ali kažem, ovi su mi baš favoriti. Tako da, eto, ovaj mi je baš lijep. Kažem, nosim ga i ove godine, ne vidim zašto ga ne bi nosila i sljedeće, zato što mu bukvalno ništa ne fali. Thank you.
kombinacija za večeras. Pokušavam da vam svako večer snimim tako po jednu kombinaciju. Možda neću snimati svako večer, ali eto, ono što mi se posebno sviđa ću vam snimiti. Dakle, danas sam se odlučila za ovu Zarinu satinsku košulju. Nova kolekcija, tako da može, dostupna je i sada. Zatim ovaj Texas shorts, odnosno 3/4 rekla bih, i one su onako šire. Posle ću se snimiti na nekom, ispred nekog većeg ogledala kada budem se išla dole na večeru. I imam ovu torbicu furlinu, također imat ću i roze štikle koje ću vam pokazati. A sad idem jer me porodica čeka. Evo je cijela kombinacija, sad lepo možete da me vidite, i ove također možete sada nađete u Zari, kao i ove papuče na štiklu. Evo ga, i šminka opet jako, jako blaga, iako sad možda deluje da je jača, međutim koristila sam minimalno proizvoda, opet bez pudera, sa jako, jako malo korektora, tako da to je to. Počela sam da se šminkam, pa sam pomislila zašto vam ne bi snimila kako izgleda to moje, ta moja brzinska rutina šminkanja, bar dok sam na moru. Danas sam baš okasnila, što bi se reklo. Nađa i moj muž su već napolju, da me ne bi čekali ovdje, da se ne bi dosađivali. Poslala sam ih napolje da se ona tamo izigra dok ne počne večera. Dakle, stavila sam korektor, ovog puta malo više. Ko je? Zaboravili su nešto, samo moment. Ok, zaboravio da stavim parfem. Tako da, danas sam stavila malo više korektora. Dakle, ovdje, ovdje i tu malo na bradići. Sada ću da bi, ne znam ja zašto, da bi tako eto izjednačila ten. Tako da, to je to. Kosu još nisam ni osušila. Ostavit ću ovako malo da se sama prosuši, pa ću posle proći Dysonom, jel tako? Ali koristit ću ovu četku. I uvek volim da stavim dok se šminkam malo labela, koja god mi prvo zapadne pod ruku. Da, inače ovo je Essie labelo i ima onako neki crvenkast pigment. Crvenkastu boju, rozikastu. Sljedeća stvar, Fenty Beauty rumenilo u nijansi Cool Berry ili 09. Hoću da kupim neku drugu nijansu, više onako narandžasta, rekla bih. Tako da to ću kad se vratim u Srbiju. Evo, stavljam ovdje, još malo, ovdje, nije ovako jaka boja uživo, vidim da je na kameri kao da je klovan u pitanju. Malo ovako na nos, to sam vidjela da rade kao neka caka. Eto, da izgleda što prirodnije, kao jel malo sam izgorila pa tu i po nosu. Eto ga, i malo samo uzmem ovdje pre nego što nanesem bronzer, tako da... I ću još malo, jer stvarno nije ovako jako kao na kameri. Sljedeća stvar, bronzer. Četku koju ću koristiti danas jeste ova za rumenilo od Real Technique. Na kraju mi je ova najbolja. Malo ovdje. Obrve neću ni popunjavati, samo ću naneti onaj gel. Tako, malo da ih očešljam i da ih učvrstim. Malo ovdje. Tako, i malo ovdje. Tako, čeka me čišćenje lica kad se vratim s mora kod moje kozmetičarke. Neću to raditi u Budimpešti, zato što ova devojka kod koja sam to radila je dobila, nažalost, otkaz. Tako da, ne znam, sad imam samo ovu ženu iz Novog Sada. Idem kod nje i ne znam šta ću kad odem u Budimpeštu. U stvari, ta devojka koja je dobila otkaz otvorit će valjda nešto svoje, tako da će onda vjerovatno nastaviti kod nje, samo da otvori. Zato što baš imam problem sa tim poverenjem, mislim, nije mi sve jedno da nekom prepustim svoje lice. To je to. Sljedeća stvar, eto, češljaću obrve. Koristit ću ovo
Brow Fast Sculpt Maybelline. Nemam ga više, ne znam ni zašto ga koristim, ali ajde. Osjećam da je suvo baš. Tako. Inače, ja uopšte, ko me prati dugo i zna to, ne sunčam lice. Da ne bih je tako, jel tako, ostarilo pre vremena. Dakle, svaki dan po dva puta nanosim. Jednom ujutru SPF 50 i onda jednom popodne. Evo ga. To je to. Trebala sam uzeti mini verziju ovog Bekinog Champagne Pop i uzet ću ga kad se vratim u Novi Sad, s obzirom da mi je ovo totalno polomljeno. A ono mini pakovanje mi je baš zgodno. Naneću malo ovde. Malo ovde. I ono što radim u posljednje vrijeme jeste da nanosim ovako ugao oka i malo na kapak. Nekako mi baš otvori i malo ovde. Sve nekako neobavezno. Da, sam stavila na nos. Ide na nos i ovde. Dobro, sljedeća stvar jeste ova bela senka iz ove Tarte palete. Isto sam je kupila u Sephori u Novom Sadu. I stavljam je ovde. Ovako. Evo ga. Malo još ovde dole. Tako. Ono što volim da uradim jeste da uzmem ovu Bobbi Brown masnu senku i da je nanesem ovde ispod oka. Evo ga. O, malo sam možda sad preterala. A možda i nisam. Smaže. Evo. To je to. Također volim da stavim u unutrašnji deo oka u moju, ispada malo ova olovka, ovu moju pupinu, pupin krayon. Evo, opet sam pogrešila, pisala sam vam u video 009, u stvari je 19 nijansa. I naneću je, evo već koristit ću ovo gledalo veliko koje imam, evo ga. Dakle, u 7 počinje večera, danas sam vas... Danas sam vam ostavila onu formu da mi postavite pitanja koja imate. Samo moment. Znači, ne možete verovati s koje razdaljine ja ovo radim. Ovo ako ispadne dobro. I neko me pitao kakva je hrana. U suštini dobra je hrana. Naprimjer, meni je problem zato što ne jedem meso. A ovdje ima jako puno mesa. Što znači, nemam tu neku opciju ukoliko ne jedem meso. Eto, ja koja ga ne jedem sam jela... jedem dosta piletine sad na moru jer prosto nemam neki izbor. Ono što mi se ne sviđa je što koriste onaj njihov začin neki koji onako koji mi se ne sviđa, manje više u svega trpaju i onda mi to nekako pokvari svaki obrok. Ali na primjer, šta imate u ovom hotelu? Da vam naprave pastu po vašoj želji, to mi je okej. Kolačići nisu baš neki, iskreno. Bilo je pitanje da li je kakav izbor za decu. Uvek se nađe nešto za decu, ali tako, neko meso, neka piletina, riba, riža, krompirići i tako. Supica, imate supu svaki dan. Sad će mi se izprazniti baterije, ne mogu da verujem. Šta će još koristiti? Maskaru. Koristim ovu Charlotte Tilbury olovku za usne. Malo... Također Charlotte Tilbury, ovaj mali, mini verzija njena karmina u nijansi Walk of No Shame i malo pupinog u broju 101. Dakle, fali mi maskara.
sam maskaru. Ništa, idem da se obučem, da napunim malo kameru i onda se vidimo. Evo me, malo sam prosušila kosu i stavila je ovako neku punđicu. I sad ću staviti, malo ovog parfema, dakle Diptyque Tam Dao. Jako lep parfem, muž mi ga non stop koristi, je svoj zaboravio, ali je unisex. Također, kad potrošim ovaj, kupit ću isto Diptyque, ali Tempo. Znači, nema ko me nije pitao za taj tester, jer sam uvek koristila tester. Kad sam kupila ovaj, dali su mi neko malo pakovanje. Od nakita ništa, imam ove miđušice iz manga i ove su one La Dola Lu, ovo je zlatan cvetić i ova zlata mala karikica sa dijamantom. Za ovaj lančić dobijam onako ne često poruke, ali imam par vas koji me pitate, kupila sam ga u Zlatari Chiquet u Novom Sadu, narukvica iz Zare, Žika i Sin, i imam ove papuče iz Zare. Također dodala sam malo i Mekovu olovku na usne, u pitanju je nijansa Spice. I imam ovu nanogicu koju sam poručila sa Instagram stranice Colorato. Ostavit ću svakako naziv. Jako sam željna sad dok sam na moru. Znači, ne znam koliko ovih flašica popijem na dan. U stvari sam tek sad vidjela koliko ne pijem vode. Tako da ću se morati da promenim. Neverovatno, odmah se vidi i po koži kada unosim više tečnosti u toku dana. Odo! Thank you.